Sucks the defense in and then a steal. She'll get some highlights here. And Pekarski, no, sorry, it's Razagaraj. With his first touch on offense, gets the slam dunk. To je to. Mi smo spremni. Idemo pomalo galješ. I sad idemo na Novi Beograd u školu 20. oktobar po Malo Galjušu. On ne zna šta ga očekuje. Tamo će biti dosta njegovih drugara, njegovi učitelji, učiteljice. Mislim da će ovo biti dobro iznenađenje za njega. Čujemo. Drugačije izgledam, jel? Da. Izgledam mlađe, starije, kako izgledam? Izgledaš mlađe. Mlađe? Da. Pomlađuje me slike? Da. Sad ćeš ti da izgledaš mlađe sad kad ti ja završim ovo snimanje? Možda ih hoću. Niko neće se prepoznao u školi. Kako ti je bilo u školi danas? Pa super. Ja sam bio samo na dva časa u likove. Šta, koja dva časa si imao? Likove. Koji ti je omiljeni čas kad imaš u školi? Pa volim fizičku i matematiku. Fizičko najviše odiš. Si najbolji košarkaš u razredu. Pa imaš jedan moj drug koji je više od mene za jedno 5 cm. Kad si počeo treniraš basket? Počeo sam da ga treniram pre godinu i po dana. Odmah u Partizanu, tako? Da. I kako ti je bilo na početku? Na početku nisam mogao ni sa pozicije da pogodim, pa sam onda sve vežbu i uspeo sam. Jel sad pogađaš zicere bez problema? Pa da, samo iz dvog kvrka. A sad mi je neko teško, ne znam zašto, a iz dvog roka lagano. Koliko si ti najviše poena dao na jednoj utakmici? Jedno šest ili osam. Šest ili osam, pa dobro. Ti on mi košarkaš iz reprezentacije naš? Bogdanović. Njega najviše voliš, jel? Ne. Ali ti voli da igraš u NBA-u? Pa voleo bi. A u kom klubu? U Miami-u. A da što vaša Miami? Tamo mi sestra živi. A šta još voliš da radiš osim da igraš basket? Volim da pivam i volim da se igram sa drugarima. Radi da li te moraš zakucaš? Ajde, sad ćemo da vidimo vamo, ti i ja ćemo zajedno tamo zakucati. Ajde. 25. Spremni se. Ništa. Samo polako, nema mnogo jako da batiš, samo polako.